I ćao svima ljudi, ja sam Pera Games i u ovom klipu danas ćemo reagovati na Kikinu pesmu Penjem se na tron. Odmah na početku klipa da napomenem, odmah na početku klipa da napomenem da ne želim da ulazim sa Kikom u dramu i ipak sam ja samo dete, jeli? Ali eto, odlučio sam da uradim reakciju, da snimim, da vidimo što je ona to imala da kaže u ovom, na ovom diss tracku. Ne znam da li je ovo uopšte diss track, da li je ovo nešto baki upućeno kao ovaj, nešto upućeno njemu, tako da možemo da krenemo sa reakcijom. Inače, zašto sam stavio šešir? Zato što mrzi me da kad dođem iz škole, da kad operem, da operem kosu, sedim, snimam, smrdim. I ovaj, mrzi me jednostavno da operem kosu. Gledajte kako mi masna kosa. Trebam da odem da se šišam. Gledajte, zamislite ovako da snimam. Koji moj, da ne kažem šta. Ali stavim ovaj, kako se zove, šešir i to odmah regulišem. Tako da, da mi ne tupimo više, možemo da krenemo u reakciju. Te, bro, naš, šta ti radiš, brate, ja ne verujem. Ja ljudi ne verujem šta ona radi, znači, pogledajte na što se ona nabacila. Ček da vratim. Pogledajte ovo, majke ti. Gledaj ovo. Pogledaj ovo, majke ti. Znači, ja ne verujem, prešminkaš se, ono, prešminkaš trepavice, ono, crnilo, sve ovde namažeš plavo na kapke, napućena usta, gledaj na šta ti liče usta, čoveče. Šta si ti pumpala usta? Znači, ja ne verujem, brate. Opet kažem, ovo je samo moje mišljenje, kao što je ona rekla, svako ima pravo na svoje mišljenje kad je napravila onaj video kraj drame. Penjem se na tron, znači ja ne verujem, brate, ja vidim da je već ovo na početku ovo neko droljisanje na maks, znači ja ne verujem šta ti radiš, ali ajde, ipak ću da nastavim dalje. Čekaj, rušiš sve pred sobom, a 142.000 dislajkova. Odlično rušiš sve pred sobom. Nego da... Molim? Ma evo radim reakciju na Kitinu pesmu. Znači, ja ne verujem. Gledaj kako rušim sve pred sobom, a 142.000 dislajkova. Odlično ruši sve pred sobom. Okej, ima dosta pregleda i lajkova, ali brate, tebe su ljudi više izmrzeli nego što su te ovaj... Znači, ne verujem. Da nastavim i dalje. Ako loše pretvaram u dobro, jasno je da nisam kao druge. Ne. Ne, nisam. Znači, gledaj kako loše pretvaram u dobro i... čekaj. I da, one ne bi smele nikad ovo. Šta ne bi smele? Da se... da se popnu na motor i da krenu da šlajfuju gumom. Znači, ne razumijem što ti pokušaš da postigneš sa ovom pesmom. I naguzila si se, stala si na motor, stavila si kačket, prešminkala si se i ovaj, kao one nikad ne bi smela ovo. Znači, ja ne kapiram. Kako loše pretvaram.
stvaram u dobro. Jasno je da nisam kao druge, one nikad ne bi smele ovo. Pričam to što mislim, jer to smatram ispravim, pa se ne plašim da zato imam problem ni sa kim. Kaže, jer to smatram ispravnim, verovatno misli na to što je rekla Baki, da misli da je ispravno to što je ona rekla, verovatno misli na to, ili misli na nešto drugo, ali ne znam šta, ali pre bi se rekao da misli na ovo što se svađala sa Bakom, nego da nastavimo mi. Dok se oni bave kikom, mi ne pomislim na njih, a kontrolišem ih koda imam joystick za njih. Ti kontrolišeš ko da imaš, nad kome ti imaš kontrolu, majke ti. Ti imaš kontrolu samo nad svojim kanalom i šta, ne razumem. Imaš kontrolu samo nad njim dancima koji su spremni svakog časa da te naguze, znači ne razumem. Ti imaš kontrolu samo nad svojim kanalom, ko da imam džojstik nad njim, šta, kao auto, voziš se. Znači, neko će pomisli da sam retardiran, ali istina je ovo što pričam. Laka riba, ja sam don, i sad ovaj te što imam nije njegov nego moj. Svima želim sreću, oni nadaju se zlom, zato ljudi što me mrze. Ja ne verujem, brate, čekaj. Ovaj keš što je njegov, nije njegov nego moj. Laka riba, laka riba, ja sam don, i sad ovaj te što imam nije njegov nego moj. Ja ne verujem, brate, šta je ovo? Ovo, ovde nema ni D od diss tracka. Znači, nego, ajde nastavimo. Oni nadaju se zlom, zato ljudi što me mrze sami padaju na dno. Ja sam don, gledaj kako penjem se na tron. Ja sam don, gledaj kako penjem se na tron. Ja sam don, gledaj kako penjem se na tron. Ja sam don, gledaj kako, gledaj kako. Kako, kako ti karijeru praviš, majke ti? Tebi je iskreno, tebi je išlo dobro, ali nakon što si ušla, tebi je išlo dobro sve do trenutka dok nisi ušao u dramu sa Bakom. Znači, ja, to je istina, tebi je išlo dobro, ti si najbolji igrač kantera u Srbiji. Nego da mi nastavimo, ja ne shvatam kako je to droljisanje. Znači, šta? Ništa. Znači, ja ne verujem šta ti radiš. Ma, kačkavalj pohovani. Nego, ajde nastavimo mi, znači ne želim ništa ni da pričam. Možeš na kalaš revolverom. Ne možeš na... Okej, okay, ovo je dobro. Ovo je dobra rima. Ovo je dobra rima, ovo mi se sviđa. Znači, ovo je okej, okay, ali sve ostalo ne valja ni za šta. Preću da platim reporteru, da me ostavi na miru. Platit ćeš reporteru. Ambiciozna i mlada, moje vreme to je sada. Na milion idem kada ovu pesmu čuje grada Tarki. Na milion ideš ka... Pogledaj koliko subscribera imaš, majke ti. Tako da daleko si ti od milionka. Tebi treba još nekih dobrih 360.000 sabova. Tako da daleko si ti od tih milionka. Nego da nastavimo dalje. Kad to sam ja, ekipa je probrana. Hejteri kreću u napad jer je dobra odbrana. Ljudi mrze... Dobra odbrana. Dobra odbrana, misli se na to kako se ona, ovo sad neću ništa da potvrđujem, kad se kaže dobra odbrana, verovatno se misli na to kako se ona dobro brani sa tim što priča, kako je ona žensko i to ne sme ovako. Znači ja sam žensko i ovo ne sme ovako, to ne sme ovako, pa čekaj. Jel ti ovde određuješ jel ti na YouTube određuješ pravila ili je ovo slobodna platforma? Šta, kao ti određuješ pravila jer si 4 godine na YouTubeu, šta ne razumem? Znači, to što je neko duže na sceni, to nema nikakve veze, apsolutno.
nego da nastavimo dalje. Žene koje vole sebe, a? Oooo, Debra! Šta je ovo? Molim vas. Ti mrzne žene koje vole sebe, a? Majke ti. Pogledaj šta ona radi, ljudi mrze žene koje vole sebe, a? I to ono... Ne razumem, brate, ovo je droljisanje na maks. Još oblači onaj kupaći što je na slici, na onoj njenoj slici što je izbacila na Instagramu, još kao uradila u Photoshopu da je promenila kosu, još znači ona izaziva ljude da ju pišu takve komentare. E, ja bi tebi ovo i ono, znači ne kapiram. Ti i posle se žališ, zašto vi meni pišete da vi meni hoćete ovo, da vi meni hoćete ono? Znači, ne kapiram, brate. Ti otkrivaš tu mnogo. Znači, ti si polugola. I posle se pitaš zašto ti neko piše takve komentare. Ne, ti to očigledno znaš, ali se praviš luda. Loši žele samo gore, pored tebe ja. Nemam takav problem, hoću bolje vreme, pa... Ljudi, ja ne mogu više, ovo je užas, znači, to je bilo to što ste pogledali, to je hvala što ste pogledali klipa koja ste, ostavite like, share i subscribe, mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada veliki pozdrav.